Postavio pitanje Stefanu, da li imao nešto sa Milicom, Stefan se zakunio u majku. Priča je crna boginja, da za njom priča je boginja. Da, nije imao ništa, na to se Keme zaljutila, da što se kune u majku, da nije ništa imao s njom, kao da je ona neka glibava, kao da ona ne znam... Nikad u životu nisam se zakljao da sam rekao... Da nije imao ništa s njom. To je validne kletve, da se ti kuneš u nikoga, to je validno. Tako da moj... Ja znam zašto si kunio i ovo što si rekao. Pa ne znaš šta se smiješ kad ispadaš grupa. Nemam to, ja znam da je naš Stefan mislio, Stefan je mislio na seks. Ma to znaš šta je Stefan mislio, može on to misliti, znači se sada ono što je on rekao je druga stvar. Nije lud. Da se ne bi potencijalo kakve kurvedine. Ti si ta koja se kune u sve živo. Jeste, najlakše je kada lažiš da kažeš da si štitio nekoga. Ja time tvojom žalostom se nije kleo i lagao, da ću da ispravim. A ti si dečko glup, ja sam vrlo inteligentna. A ti si dečko glup. A ja ispadaš glupo, ja sam ti sad rekla šta sam se zaklao, ti normalno. Vrlo inteligentna i opasna, ti sam ne znaš koja je to bila situacija. Ja znam tačno koja je bila situacija, bre. Ispadaš glupa, Iva, ispadaš mnogo glupo. I tebi sam rekao, to je bilo jedno pitanje s kojom sam to nisam ponubio. I tebi sam rekao da sam nisam. I zaklao sam se u majku, ja se nisam ponubio. Joj, jadna. A ne da nešto nisam imao. Ja sam isto... Znam ja šta priču. Jer sam uvijek imala osjećaj kao da je tebe sramota što ti mene poznaješ. Uvijek se uvijek za neka... Eto, vidiš ti koliko si to opterećena. Isto kao kad je bilo, kad su nas povezivali, ja kad sam rekao ne. Pa naravno, nisam bio... Tebe nije sramota, te povezali sa nekim devojkama. A što su te povezali sa mnom, ti se ovdje kunuo u oca. Kleo. Kleo, zato što nisam želio da te... Ti si rekao, kunem se u njega da nisam imao ništa, kao da sam ja neka, da ti moraš da se kuneš ljudima. Okej, bili smo zajedno, hoćeš tako ne, da kažem? Ne, ja ne želim da ti to kažeš, ali ja ti kažem kako sam se ja osjećala tad. I zaklao sam se u majku da se nisam pomijenio. Znam ja šta priču.